Pre tačno 7 meseci napravio sam jedan kratak video zapis sa istog ovog mesta. Tada je priroda bila fenomenalna, sve je bilo pokriveno snegom, evo i sada je takođe atmosfera fantastična, međutim, naravno, u pitanju je lepo vreme, letnji period, tako da sada imam dva snimka u dva glavna godišnja doba. Zaista treba uživati u ovom pogledu, u ovom vazduhu, u ovoj prirodi. Eto, ne bih puno dužio, napravit ću još nekoliko kadrova i to bi bilo to. Sunce se polako probija iza brda, pa to malo pravi problem, ali u svakom slučaju poenta snimka će biti jasna. Evo, da ne pričam puno, prosto treba uživati u ovome.